Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Apsolutni komfor i udobnost. Za vaš potpuni mir. Hotel Mir, Zlatibor. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Dobroveče. Odluka premijera Srbije da se zajedno sa lokalnim i pokrajinskim izborima održe i vanredni parlamentarni izbori za mnogi u Srbiji je bila očekivana, ali ne i logična, s obzirom da vlada ima stabilnu većinu u parlamentu i da ne postoje veće tenzije u društvu. Od 1990. godine i uvođenja višepartijskog sistema, ovo će biti 11. parlamentarni izbori u Srbiji, a samo dva puta su parlamentarni izbori se održavali u redovnom terminu. Zbog čega se ide na izbore? Šta je razlog za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora? Kakva kampanja predstoji? Samo su neka od pitanja za moje večerašnje goste. Veljko Lalić, glavni odgovorni urednik Nedeljnika Nedeljnik i Zoran Panović, glavni odgovorni urednik Dnevnog lista Danas. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Kolega Panoviću, šta je po vama razlog zbog čega se ide na vanredne parlamentarne izbore? Situacija u Srbiji nije baš naivna kao se priča. Ja mislim da postoji veliki konflikt u društvu i on se ispoljava kroz razne ventile koji nisu pre svega politički. Mislim da... Dobro, a da li će ovi izbori rešiti društvene probleme koji postoje ili će oni ostati i nakon glasanja? Problemi će ostati, ali mislim da premijer Vučić ima jedan razlog koji je najracionalniji, najpragmatičniji za raspisivanje izbora. Mislim, za odluku da se ide na izborima. A to je da Srpska napredna stranka je jedna velika partija, ali pre svega je, kao i mnoge druge srpske partije, nije toliko utemeljena baš u socijalnim slojima, već je pre svega neka vrsta pokreta sa liderom. I mislim da ta lista koju vodi premijer Vučić ima neuporedivo više šansi nego liste gde nije njegova autoritet dominantna. Šta hoću da kažem? To je da, ako uzmemo prošle izbore i pretprošle, jer vidjet ćemo situaciju da u opštinama, kao što su Jagodina, kao što je Čajetina, da, na primjer, sigurno će Palma u Jagodini ili Stamatović u Čajetini pobediti sami, ali ako Vučić ide, dobit će SNS. Tako da, mislim, ali sve ankete, kolega Panoviću, pokazuju, koje su rađene u proteklih godinu ili dve dana, apsolutnu dominaciju Srpske napredne stranke. Ova koalicija, odnosno Srpska napredna stranka, čak i bez Socijalističke partije Srbije i njenih koalicijonih partnera, ima stabilnu većinu u parlamentu. Nejasno je zbog čega se premijer odlučio da sa redovnim lokalnim i pokrajinskim izborima raspiše i vanredne parlamentarne izbore kada ima jednu komotnu i stabilnu većinu u parlamentu. To vam govorim, jel postoji... Pokrajinski izbori i lokalni izbori su izbori... Da li bi bolji rezultat, da li će bolji rezultat Srpska napredna stranka ostvariti ako se održavaju izbori na svim nivoima, nego da se samo išlo na pokrajinske lokalne izbore? To je ključ. Mislim da će Vučićev autoritet pomoći da SNS neuporedivo bolje prođe na pokrajinskim lokalnim izborima. SNS je stranka koja ima mnogo odbora, ima mnogo članova, ali nema toliko kvalitetnih ljudi na lokalnom nivou. Nema ni u vrhu, a kamoli na lokalu. Mislim da je Vučić, da li spretno, da li možda nespretno, nametno jednu veliku psihološku barijeru i SNS-u, a i svakome ko proba... A i sebi, on je postavio lestvicu na 50%. Kada neko ima 50%, njemu je rezultat 38%, što je fantastičan rezultat, za njega je neka vrsta neuspeha. U situaciji da SNS i njegova koalicija ima prije 38%, a Pajtić 11%, što je očajan rezultat za Pajtića, u suštini dalje, Pajtić bi postao moralni pobednik izbora.
I mislim da to stalno održavanje visokog rejtinga zahteva da Vučić proba takozvanim efektom tsunamija sa parlamentarnih, da pomogne svojoj partiji, svojim odborima da izguraju i lokalne i pokrajinske izbore. S time što se jedna stvar zaboravlja, za razliku od drugih partija, Vučić je uspeo da izgradi, možda nije uspeo i nije uspeo da partiju profiliše idejno, da napravi tu čuvenu diferencijaciju. To je partija gde ima svega i svačega, to je neka paralelna verzija Srbije sa levicom, desnicom, od, ne znam, gospodina Đukanovića iz Skupštine do ljudi koji se bave evropskim integracijama. Do Zorane Mihajlović. Da, ili čak nekih nevladinih eksperata koji su ipak bliski SNS. I mislim da će tako, da će dobiti mnogo više, jer ne zaboravite, SNS na mnogim lokalnim, na mnogim nivoima lokalnim ima jako odbore koji su jako posvađani. Oni imaju, mnogo gradova u Srbiji da imaju 3-4 struje. U Vojvodini samo imate 3 struje, gde imate, ne znam, Mirovića, Vučevića, imate čak, pa će se Vučić opredeliti možda za 4. struju, za Sremsku Mitrovicu. Tako da je to jako, jako, jako konfuzno i to je jedan zaista politički razvoj koji je jako opravdan. Ali što ne znači da to je za Srbiju dobro. Dobro je za SNS. To hoću da vas pitam. Za ovih 25 godina ovo će biti 11. parlamentarni izbori. Samo dve vlade za ovih 25 godina su imale pun mandat. Vlada Mirka Marjanovića i vlada Mirka Cvetkovića. Sve ostale vlade su iz ovih ili onih razloga nisu imale pun mandat. Šta to pokazuje o našem političkom sistemu? Da li da je taj politički sistem loš, manjkav, pun nedostataka? Šta govori to o nama, o našem društvu? Pa pokazuje nešto što ja ne želim da javno neka saopštim, ali pokazuje čak jednu vrstu nespremnosti Srbije za zdrav višepartizam. Imate bukvalno, pogledajte situaciju u komšiluku Hrvatskoj. Hrvatska nema vanredne izbore. Ima dve partije ili dve koalicije koje ipak neko imaju vrstu jasnog raspoznavanja o biračkom telu. Desno, levo. HDZ i SDP. Penzioni fondovi. Veliko pitanje su penzioni fondovi u Hrvatskoj. I imate treći put, da li je ovakvi onaki, ja se zvao Most i zove se Most. Mi u Srbiji još nemamo ponovno drugi put. I opet ćemo doći u situaciju da se glasa, kako se to kaže, ovdje za manje zlo, za ili protiv, a ne za... Ali ko je za to kriv? Ko je za to kriv? Za to postoje dva krivca. Prvi krivac su političke elite, a drugi su krivac sami građani, koji neće se pogledaju u lice, u ogledalo da kažu šta jesu. Mi imamo totalnu vrstu, jednu vrstu konfuzije da ljudi neće da glasaju za svoje socijalne interese, već glasaju za svoje fikcije, za Rusiju, za četnike, za partizane, za Zapad, a ne glasaju, na primjer, kada bi mi pogledali naše društvo i kada bi shvatili koliko ima socijalista, gospodin Dačić bi prešao 30% glasova, razumijete? Kada bi shvatili neke druge stvari, sve bi se promenilo. Šta je to što opozicija nudi? Na koji način opozicija misli da privuče neopredeljene birače, razočarane birače? Da li se sve svodi samo na to mi smo protiv Vučića? Ne, mislim da, kao što je neko rekao, moj jedan kolega, ova opozicija građanska, ona deluje kao na robu koja postoji u samoposluzi, ali iste kao rok trajanja. Ljudi žele tu robu, ali je bajata. Znači, ako bi stigla nova roba, imala bi svoje kupce. To je najveći hendikep ove opozicije građanske. Desna opozicija ima problem što je više ruska opozicija, ruska nego što je srpska. I mislim da će glavna... Pa oni su se programski i okupili, da, upravo... Da, tako da će glavna bitka na tom fonu. U stvari da je ova bitka, naravno, izgubljena, a da će glavna bitka biti, pokušaj neke bitke, biti na predstojećim predsjedničkim izborima koji će biti verovatno 2017. s time što i tu moramo reći da je možda predsjednik Nikolić aktualni propušta šansu da pomalo cinično kaže da je jeftinija se sve bira zajedno pa da proba paketu da budu i predsjednički izbori. Ja mislim da bi ga sada podržao Vučić, a da li će ga podržati za godinu dana i šta će se sve izdešavati za tih godinu dana, to je veliko pitanje. Veliko pitanje. Kolega Laliću, kako ste vi videli odluku premijera da objedini lokalne, pokrajinske i parlamentarne izbore?
Pa ja mislim da je ovo ipak i jedna novost i mislim da praktično sa Vučićem smo non stop u nekoj predizbornoj kampanji i praktično od kad je dobio jel da te izbore 2012. godine vidimo smo svake godine u nekoj priči o izborima ili izborima. Ja čak verujem da ćemo mi gotovo izvesno morati, jel da sad ćemo imati ove izbore, sledeće godine ćemo imati predsjedničke izbore koji će mnogo toga odlučiti, jer mislim da su i ovi izbori neka vrsta kvalifikacije ili neko polufinale pre to finale koje će biti sledeće godine i ja sam zato i napisao i rekao da mislim da je to... Da je ovo velika greška premijera, da. Da je ovo velika greška, zato što, mislim, i to je samo iz tog razloga, zato što ako danas nemate legitimitet, kako je on rekao, zbog situacije u društvu i želite da ga procenite, kako ćete imati legitimitet sledeće godine kada sva istraživanja, ja ću vam kasnije i otkriti, istraživanja koje smo mi objavili sad u ekskluzivno prva predsjednička, koja pokazuje da Tomislav Nikolić gotovo nikako ne može dobije predsjedničke izbore sledeće godine, da li to znači da ćemo znači, imati velike izbore na godinu dana, to je da ćete onda 2018. godine ponovo morati da idete na izbore, tako mislim da je njegov motiv je meni jasan, mislim da je motiv bio taj što ta vojvođanska, jel da vlada koja je izgurala pun mandat iako nije imala nikakav legitimitet, zato što jel da je jasno na koliko se procenata nalazi, mislim da je procena bila upravo zbog tog praga koji je premijer sam sebi nametnuo, a to je jedan prag od 50%, ja moram da kažem da on mene plaši i da je meni jasno da će i kampanja biti, znate, kad postavite neke nerealne ciljeve, onda morate zaista da upregnete sve da bi ih ostvarili. Vidimo da je već krenula kampanja. Da li je realno da Srpska napredna stranka ostvari 50% glasova? Ja mislim da nije nemoguće, dakle, ako gledate sve te ankete... Zbog gledala sta 2014. godine, odnosno... 48,5. Tako je. Ja ne znam zbog čega analitičari i istraživači javnog mnjenja u anketama non-stop pokazuju da SNS ima 50, 52, pa čak i 54% glasova. Pa mislim da je to... Zavisi. To me podsjeća na 2012. godinu, na drugi krug predsjedničkih izbora, kada su pojedini istraživači javnog mnjenja objavljivali da Tomislav Nikolić u odnosu na Borisa Tadića gubi 16%. Pa posle se ispostavilo da je Tomislav Nikolić pobedio za 1%. Pa dobro, ako gledate to matematički sada, normalno, ako kažete to što ste rekli, jel da Vučić ima... Ali koliko 50... ta zloupotreba sa tim istraživanjima i koliko ti pa spinovi da, sa tim anketama da... utiču ili ne utiču na birače? Svaki izbori u Srbiji donesu neko iznenađenje. Na prošlim izborima, jel da je bilo iznenađenje, sama Srpska napredna stranka je bila iznenađenje, znači ne može da ga ponovi. Vidimo da danas su... Čini mi se da je mnogo veće iznenađenje bilo to što je 18% rasutih glasova, odnosno da DSS, G17, LDP, Srpska radikalna stranka i Dveri nisu ušle u parlament. Dakle, došlo je do... Pa on je imao tu, da. Njegova, mislim, zato kažem, najveća antilogika ovih izbora jeste zato što ste, jel da, osvojili 48% mandata, 48% glasova dobili ste po Dontovom sistemu 64% mandata, zato što je zaista velike stranke tada su ostale ispod cenzusa, znači praktično 18% sa belim listićima, čak 21%. Danas vidimo da se svi negde udružuju i da je normalno, očigledno će dve desne stranke ući u parlament, dve građanske, socijalisti i dalje pokazuju dobar rezultat. Se kaže matematički, kad gledate da je Vučić imao 48%, ako radikali prelaze cenzus, normalno da su mu uzeli 2 ili 3%. Normalno je da je tu došlo još do nekih pregrupisanja i zato i mislim da je očigledno ono što vidimo na samom početku kampanje i Vučić video da su njegovi najbliži sada glasovi, najbliži glasovi ka SPS-u i odatle i taj napad na SPS, ali mislim da je i njemu potpuno jasno da ni u jednoj varijanti, pošto manjine imaju, jel da zagarantovan... 10 mandata. Tako je, pa mislim 10, 12, zavisi. Znači koliko ali minimum 10. Tako da mislim da vi možete sa tim rezultatom od 48%, on vam čak ne garantuje ni nadpolovičnu većinu. Ako na to dodate da Vučić i unutar same svoje stranke, unutar svoje liste ima probleme, dakle ima Rasima koji danas ima 10, dobit će 7, koji sigurno nisu njegovi, jel da, glasači i sutra ko zna šta bi mogli da urade. Ako imate situaciju da Tomislav Nikolić će imati sigurno 25 poslanika i da danas samo gleda koga će imati na listi, vi imate premijera sa 176 poslanika koji ide na izbore i kao što vidimo šalje signale u medijima da ide na izbore na kojima ne može da ponovi taj rezultat. Tako da mislim da
da će Srbija u takvoj situaciji u kakvoj se sada nalazi proći jedno polufinale sada na ovim izborima i krenuti već uveliko da se sprema za predsjedničke izbore sledeće godine kad može stvarno svašta da se očekuje. Ono što je zanimljivo jeste da je opozicija u proteklih godinu ili godinu i po dana insistirala, zahtevala, apelovala, molila da premijer raspiše vanredne parlamentarne izbore, jer kako su oni govorili, zemlja se nalazi u krizi, reforme se sprovode na jedan pogrešan i loš način i tako dalje i tako dalje. Kada je premijer odlučio da raspiše vanredne parlamentarne izbore, iz opozicije sada čujemo da će ti izbori biti neregularni, postoji i provejava čak i teza da bi ti izbori mogli da se bojkotuju. Čini se da vlada strah i panika na strani proevropske opozicije. Ja mislim da svaka opozicija je normalno da traži izbore. To je prirodno, da. Tako, ali mislim da je bilo potpuno jasno i potpuno jasno ime ne odgovor. Ja sam napisao da će pobjednik ovih izbora biti čovjek koji je jedini sve vreme bio protiv tih izbora, a to je Ivica Dačić, zato što on danas nije potreban partner, znači može se bez njega, Vučić ima apsolutnu većinu, gotovo dvotrećinsku sam, ali ga drži u vladi, ali mislim da u sledećoj vladi neće moći bez Ivice Dačića i koliko god se sad uprezali, s druge strane, da pokažu kako bi Ivica Dačić mogao da promeni stranu, ja ne verujem u to i ne verujem da čovek koji dobije, jel da, sve preko 44% i ko može da pravi vladu bez njega, ali mislim da jeste, opozicija nije iskoristila ovaj trenutak. Desničarima će doći dobro ovi izbori jer će ući konačno u parlament i neke stranke se vratiti, ali mislim da građanska opcija sigurno i vidimo te da je u problemu. Da se ujedine, te pokušaje... Stare boljke, sujete, ko će biti lider? Da, svi su... Kolega Parmić. Svi su u problemu. Ja mislim da je zaista velika, što kaže, velika je kriza. Ima li opozicija strategiju i plan? Opozicija... Ili se sve svodi na to da se pređe cenzus, da se obezbede poslanički mandati i da se zadovolje neke lične sujete? Opozicija zaborava jednu stvar za Vučića, a to je da je Vučić u dugoj političkoj karijeri, iako je mlad čovjek, bio samo ministar 97. čuveni ministar informisanja, ali on je godine čovjek se budio sa raznim vrstama poraza, znači od Bogdanovića, od Đilasa, gubio je Šešelj, gubio je Nikolić i svako jutro je ponovo ustajao, svaki put i nastavljao, znači i odbori i partijski rad, on je išao u emisiju Plesom do snova da uči da pleše, iako nije mnogo bio vjerojatno talentovan za ples. I ja hoću to samo da kažem, da opozicija mora shvatiti da je politika, mora imati bar jedan olimpijski ciklus rada na terenu, sa odborima, sa članstvom. Bez toga ne može. Jednostavno, 90. godina, kada ste imali moćnu opoziciju sa SPO-om, sa DS-om, sa ljudima koji su bili fanatizovani za nešto, tek vam je trebalo godine i godine da uspete da obezbedite kakvu takvu kontrolu izbora, kamo li medijski da parirate. E, to je ove opozicije problem. Ona ili misli kako će da pobedi Vučića na priči kako je Vučić diktator, kao deo oko DS-a i Nove stranke, imate deo koji kalkuliše verovatno da će zameniti Ivicu Dačića i imate deo koji verovatno čeka da će Putin da ih postavi na vlast, razumite. A vi ste imali 90. godina ljude, naprimjer privrednike, koji su hteli iz ljubavi, iz ideologije, iz motiva, naprimjer daju 20.000 maraka SPO-u, Demokratskoj stranci, Đinđiću, ko će sad da pare nekoj opoziciji, bilo koje, ruskoj ili ne ruskoj, se da da pare nekome komu može obezbediti bolji posao, to može vladajuća partija. Znači, to je jedna velika, velika kriza partija u Srbiji. S druge strane, pogledajte jednu zaista ogromnu krizu liderstva. Vučić je lider i to je neosporno. Ovaki ili onaki, ali pogledajte kada dođe, na primer, Rogozin u Srbiju, odmah bi ga proglasili za vođu opozicije. Kao što su proglasili neke bivše ambasadore Rusije ovde, razumete. Tako isto ova opozicija građanca, kada Mrkonjić jedan kaže ne može ovako, Prokop je samo okrečen, pa odmah se pojave simpatije, pa daj i Mrkonjić ako treba nas on vodi. Znači, to je, postoji naravno i treći put, a to je nemamo koga, ajmo Vuka Jeremića ponovo da uzmemo Vuka Jeremića, istog Vuka Jeremića koja je građanska opozicija prezrela
za razne tipa skretanja u desno, zamajavanja oko Kosova. Da je koristio funkciju ministra spoljnih poslova zarad lične promocije. I opet se vraćate u istu matricu da ljudi kažu da ćemo da, kao za Koštunicu, da ćemo da razmislimo, da nam, kao što je Nenad Čanak govorio, ruka utvrne, da neki nos zapušimo, da. Pa da glasamo za Vuka Jeremića. Koliko je, može, koliko je realno da dođe? Istraživanja, da, evo istraživanja koja mi objavljujemo sada, sada u posljednjem broju, ja mislim, napravili smo i veliku priču o Vuku Jeremiću, koji mislim da je napravio najveću stratešku grešku do sada, zato što je pre 15 dana naručio prvo istraživanje od Đorđa Vukadinovića i tražio da ga izmeri kao predsednika. S jedne strane je otkrio karte pre vremena, što on kao mlad čovek često ume da je uradi, a sa druge strane su rezultati zapanjujući. Dakle, rezultati pokazuju da je on treći političar po popularnosti u Srbiji. Rezultati pokazuju da u drugom krugu on dobija Tomislava Nikolića sa 38% naspram 32%, a kako je potpuno nemoguće da se ipak očekuje da SNS trči u dve kolone i kako je nemoguće da Vučić, koji je sada tražio mandat od 4 godine, skrati, znači Vučić ubedljivo najjači dobija sve u drugom krugu. Interesantno je da Jeremić gubio Dačića, od Ivice Dačića gubi u drugom krugu. Ivica isto lagano dobija Tomislav Nikolića, tako da su pozicije, karte su, zato je ta priča o predsjedničkim izborima koja se stalno priča, dobija konačno i svoj legitimitet i pokazuje da Tomislav Nikolić zaista, kakvu god Vučićevu podršku, jako teško može da dobije te izbore. Ja sad ne znam kako će, jel da, Vuk Jeremić sa svim tim kandidaturama, sa tim da sad želi da bude nestranačka ličnost, čovjek bez partije, sigurno mora i onda pretrpi, čovjek koji je imao sreću, jel da, najveću sreću mu je napravio Đilas, koji ga je u trenutku kada je eksplodirala ovde atomska bomba i usledio taj tsunami poslao, izbacio ga iz politike, tako da naravno da će Jeremić morati u nekom sada intervalu da se snađe, ali svi istraživači ga nazivaju praktično i fenomenom, jer imate ljude koji kada napuste politiku uglavnom nestanu iz tih istraživanja. Dakle, Đilas je u Beogradu bio vrlo popularan, a danas se ne pojavljaju istraživanjima, ali Jeremić, jel da, valjda zato što ima tu svoju temu i zato što, kako nam sada Đorđe objašnjava, kako nam je objašnjavao te rezultate njegove ankete, on ima ovo što je kolega Panović rekao, on jedini uzima glasove i desno i levo i u centru, tako da izvinite, sam veliko, jedna stvar oko liderstva, to je Vuk Jeremić, mislim da je to sve tačno za rejtinge, ali postoji jedan problem, a to je ne možeš ti čekati u Srbiji idealne uslove da bi došao na vlast. Znači, pogledajte dva primjera, Tadića i Vučića. Naprimjer, niko nije tipovo na Tadića ni u ludilu u kadrovskoj kombinatorici Demokratske stranke da može slediti Đinđića, ali jednostavno što je još i Hegel govorio, postoji duh istorije. On izbaci nekoga, neku ličnost, ali kao pokriće za razne procese. Bili su određeni procesi i Tadić je apsolutno neočekivano isplivao i napravio rezultat za Demokratsku stranku koja nikad više neće ponoviti u smislu popularnosti. Vučić je isto, sad postoje razne teorije zavere, da je Vučića dovela neka konspiratna zapadna alijansa da izda... Da, masoni, trilaterala, da. Vučić je do 3 dana pred izbore na svom nivou, na gradskom nivou, on je imao čovjek samo jednu želju, opsesiju da pobedi Dragana Đilasa. On se nije bavio ni Angelom Merkel toliko, ni globalnom politikom. Ali jednostavno, istrošenost Borisa Tadića i Demokratske stranke u tom trenutku je napravila takvu jednu blokadu da je Vučić isplivao. Tako da jednostavno, ako mislim da je Vuk Jeremić, nema šta čeka. Kada govorite o Demokratskoj stranci, o Borisu Tadiću, u kojoj meri je Demokratska stranka, ali nova partija Borisa Tadića, u kojoj meri su oni uspeli da se oslobode te negativne slike koje ih prati od gubitka izbora 2012. godine? Pa teško, i da li su uspeli da se oslobode? Oni su, Demokratska stranka ima tu prepoznatljive pod tim raskolima, cepanjima. Oni su sad već doveli te raskole do apsurda. Znači, do jedne tačke oni su mogli da budu razumljivi. Sad su već postali apsurdni i mislim da više ne znamo da li je bitni sama Demokratska stranka ili neki deo koji je iz nje izašao. Tako da mislim da tu nema neke velike pomoći. Ja bih pre da sam politički aktivno razmišljaju u pravcu Socijalističke partije Srbije. Mislim da Zoran Đinđić je davno rekao, kada ode Milošević, među nas nema razlike. Znači, ja sam jedan od retkih koji se obradovao
Savezu demokratske stranke, SPS-a, nešto sam ljubitelj njihova, nego što mislite da je to dobro za političku scenu Srbije i mislim da je to i dalje jedini put za ostatke demokratske stranke, oni moraju da traže... Kako vama izgledaju ovi razgovori socijalista kao što određeni delovi liberalni, Čedomir Jovanović, nešto treba da idu kod Vučića, to nema dileme. Kako vama izgledaju ovi razgovori o zajedničkom nastupu, o tome ko bi trebalo da bude lider? Pa delim, ja ne volim sad mnogo da kritikujem. I da li će opozicija ići u dve kolone, kao ja što je rekao kolega Lalić? Ja ne volim da opozicija je zaista slaba. I sad je zaista glupo, umjesto da kritikovati Vučića, kritikovati nešto opoziciju. Ajde da budemo korektni, pa da najviše kritike uputimo vladajućoj partiji i njenom lideru. Ali, pošto sam ja bio onog januara davno... Šta je bolje? Ajde ovako da postavimo stvari. Šta je bolje i šta bi donelo bolji rezultat opoziciji? Zajednička lista ili dve liste? Opoziciji bi, kolega, najbolji rezultat... Proevropskoj opoziciji. Da podrže Ivicu Dačića i svi da glasaju za Dačića. To bi bio najbolji rezultat. Da jednostavno, Dačić ima 30% ili 28%. To je bio najbolji rezultat, najpametniji potez koji je politički najzreliji. Ali to se ne, tako je nemoguće. Ali ja sam bio onog čuvenog januara u SPO, kada je Vuk Drašković, zaboravio da je Vuk Drašković napravio DOS. Ovde se mnogo što šta zaboravilo. I meni ovo sve deluje malo na tu parodiju pravilna DOS-a, razumete. To je isto... Imitacija, jedna vrsta imitacije. Da, i to je jedan državi... Koliko bi nestranačka ličnost mogla da pomogne da rezultat zajedničkog nastupa demokratske stranke i socijaldemokratske stranke Borisa Tadića bude bolji. I da li bi ta nestranačka ličnost mogla da pomiri te suete, podele? Pa nestranačka ličnost u Srbiji može da pomogne samo na primjer ako dođe... Kao što je recimo bio slučaj u Crnoj Gori sa Miodragom Lekićem kada su ga Andrija Mandić znači, i Nebojša Nedović... Znači jedna nestranačka ličnost, nestranačka koja može da pomogne u Srbiji, to je kada je Putin pustio Konuzija da dođe i da mu da se on kandiduje. On bi možda mogao pobedi Vučića. Znači njega je prihvatio odmah DSS, Dveri, Radikali, eto, takav ima šanse da popije koju i da krene. Ali ja sam veliki, mislim da je velika stranputica, mislim da Hrvatska trpi svoj sve zbog toga. To možda bude u ovom trenutku veliki entuzijazam, ali politikom treba da se bave partijska ličnost. Znači, trebaju ljudi koji imaju veze s partijama, ne mora da bude formalno član partija, ali mora da se zna kome pripada. Mi smo isto imali jedan pokušaj davno, 1992. godine, kada je Milan Panić uspeo u vreme neverovatne atmosfere, medijske satanizacije, u vreme rata u Bosni, uspeo je na parolama mira i demokratije da ostvari veliki broj glasova i da nije bilo Šešelj, on je pobedio. Ali isto se na kraju videlo da Panić bez partija nema šta da traži. Znači, nama trebaju ljudi koji su ili u partijama ili bliske partijama. Ja sam veliki protivnik departizacije, mislim da je glupo da očekivati da ljudi idu na izbore, lepe plakate, čuvaju kutije, prave programe i kad pobeda se sklone, pa dođemo nas trojica i da vladamo. Mislim, to je apsurdno, razumete. Znači, nama trebaju ozbiljni ljudi u partijama ili da nas trojica, naprimjer, nismo u partijama, a smo bliski, kažu Veljko je... Ali gde su ti novi ljudi? Ja sam sve demokrata. Šta je sa tim novim ljudima? Pa novi ljudi su tu, mislim, imaju. Zašto ih nema? Svedoci smo da 25 godina jedni te isti ljudi se vrte u krug. To su malo greške. Nisu to ljudi koji su... Naprimjer, Vučić nije novi lik, ali Vučić je prolazi, on je tek sada došao. Fazi, etape i... Dačić je isto prolazio faze, pa je došao, razumete? Znači, Branko Ružić prolazi faze, nisu oni... Ali kada govorimo o ovoj proevropskoj opoziciji... Ne možemo nekog srednjoškolca uzeti sada da budemo... Dobro, Bojan Pajtić je u Vojvodini na vlasti 11 godina. Jeste. Demokratska stranka je na vlasti u Vojvodini 15 godina. I misle da je to prirodno stanje. Bojan Pajtić je bio je potpredsednik stranke, sada je aktuelni predsednik stranke. Da li je potrebno pronaći nove ljude, iznediti nove ljude i prepustiti tim novim koga, ljudima... Za koga? Za demokratsku stranku... Za taj grupaciju iz DS-a ne bi bilo loše da se pojavi nova ličnost, jer su dosta istrošeni zasićeni. Za SPS bilo loše u ovom trenutku. Mislim da Dačić u ovom trenutku ima još elemenata i za SNS ne treba novi čovjek. To je jasno. Govorimo za demokratsku stranku. Koliko bi to novo lice
pomoglo da se privuku razočarani, nezadovoljni bi, ali mora su, mora, ili neodlučni, neopredeljeni birači. Mora se uraditi jedan potez u smislu organizacije koje bi dao i manevarski prostor tom licu. Šta hoću da kažem? To je nešto kao što je Milošević napravio Kongres ujedinjenja SK Srbije i Socijalističkog saveza Srbije. Kada bi timo novo lice koje bi na nekom Kongresu ujedinjenja napravilo novu partiju, integrišući te restlove demokratske stranke, to je bio jedan motiv koji motivisao birače da tog dela političkog spektra da se aktiviraju. Znači, potreba je jedan vrsta impulsa koji u ovom trenutku Jovanović, Tadić, Petrović ne mogu da proizvedu. To je problem. Znači, potreba je neka vrsta akcije tog tipa. Ako bi to mogli, to je bilo dobro, ali to zahtjeva veliku političku žrtvu. Kolega Laliću, šta je sa idejama? Svedoci smo da opozicija nema ideje ili čvrstinu ideja s kojima bi mogla da se suprotstavi vlasti. Pa dobro, to je sad, mislim, to je teško pitanje na koje ni oni nemaju, na koje očigledno ni oni nemaju odgovor. Ja ne mislim da je građanska Srbija, mislim da građanska Srbija ima veliki potencijal i vi ste pomenuli to istraživanje koje je pokazivalo zaista da Tadić vodi na izlaznosti, to je sad ovo što sada pokušava Pajtić da ispriča da na veliku izlaznosti on profitira, to jeste tačno, zato što tada su istraživanje pokazala da na izlaznosti od 64% vodi Tadić, ali da na realnoj izlaznosti koja se očekivala od 46% vodi Tomislav Nikolić. Tako da vi imate jedan veliki rezervoar glasača građanske opcije, oni su vam kao, pošto i vi volite sport, građanska opcija, oni su vam kao istok i zapad, dakle oni idu na utakmicu kada je dobra utakmica, kada može njihov tim da pobedi i ostalo, dok su, to nije samo kod nas, konzervativci, sever i jug, i stalno su na utakmici. Tako da mislim da ta građanska opcija prvo mora zaista da pronađe neko rešenje, da pokaže tim ljudima da uopšte vredi da izađu na izbore. Dakle, to je ta prva stvar i taj prvi impuls koji njima treba i zato se njima ti predsednički izbori gde imaju jednog slabije kandidata pokazuju kao mogućnost da mogu da se vrate u igru. Mislim da je priča o nestranačkoj ličnosti, a posebno tako kada, koliko čujemo, Demokratska stranka pomene Miru Banjac ili tako nekoga, mislim da je to potpuno neozbiljno i da nije ideja da imate nestranačku ličnost da bi ona pomirila vaše sujete. Ili da zamišljate sada neku... Nego da bi ponudila neki program. Pa tako je, da sad vi zamišljate da će da bude... Dušan Kovačić bi sigurno bio dobar, ali mislim, ali nije realno uopšte razmišljati u tom pravcu, tako da mislim da to cepkanje DS-a koje je dovelo do toga da imate mnogo malih sada lidera i da niko ne može da izbije u prvi plan jeste najveći problem te građanske Srbije i toga da, jel da, Srbija je negde podeljena. Da, to što kaže Veljko, ali moramo shvatiti, postoji jedna vrsta vređanja birača s tim podelama, razumete? Ja sam kao novinar sve te raskole ispratio, znači, kad se SPO cepo, nema raskola, ali nisam bio, znači, kad su razvaljivali vrata tamo po Skupštini, opštini Stari Grad, kad izlazio, ne znam, Velimir Ilić, pa Verko Stevanović, ili DS, kad je napuštao Pioniru, kad je Čedomir Ivanović imao svoju frakciju Grepu Golubanica. A pre toga Mićunović, pa Koštunica, pa sad im sednu i kaže, mi smo partija isto korena, znaš, ono, kog isto korena, mislim, znači, to je tajna vrsta zaista zbunjujućeg, da sada mi je Zoran Živković sedne i kaže, DS, naš partner. Pa, to je pitanje, ko se ujedinjuje, je li to bivši DS treba da se ujedini? Dragoljub Mićunović, od njega treba ipak učiti, makoliko imam volova da bude, da se pita uvek, ali Dragoljub Mićunović je posle tog unutar partijskog poraza od Đinđića, on je isto i sujete napustio DS i osnovao jednu partiju koja se zvala Demokratski centar i koja je isto bila deo tog DOS-a. Ali Mićunović vrlo brzo video apsurdnost te situacije i vrlo brzo je taj Demokratski centar ukinuo i vratio se u Demokratsku stranku. To isto treba da uradi Tadić, Živković, Čedomir Ivanović ili da idu kod Vučića. Znači, jednostavno, besmisleno je da vređaju birače sa 7 partija, jedne partije. Dušan Petrović je otišao iz DS-a da bi bio s Tadićem, a istovremeno je hteo Tadića da privuče kod Vučića. I gde je sad, razumete, jednostavno, to je jedno zamajavanje... Jedna konfuzija opšta. I to je jako, jako štetno za taj
deo pola političkog, mada postoji jedan tu jedan na, na tom problem. Polu se ujedinjuju oni koji su ima, nekada bili u demokratskoj stranci. Ali šta je problem. To novo što oni treba da ponude razočaranim biračima? Ali nema toga, samo da dodam nešto, pošto se svuda prikazuje emisija. Znači, to je ta Vučićeva strategija koja je genijalna i koja je podsjećena Mila Đukanovića. Dakle, kod Mila Đukanovića imate 18 partija na 600.000 stanovnika. Znači, tamo na 5.000 stanovnika imate parlamentarnu stranku. Znači, to je prosto neverovatno. Ali znači to je, jel da, znači kako vlada Milo Đukanović 25 godina, pa tako što ima u parlamentu 18 partija i onda je mnogo lakše, jel da, raditi sa njima, tako da mislim da to sve naravno najviše odgovara toj jednoj velikoj stranci koja se profilisala kao catch-all stranka i to je neka ideja, jel da, o kojoj on stalno je otvoreno priča od Nemačke do ne znam nija čega, on pokušao da napravi taj CDU kako bi uspeo da uhvati... Da li je tačna teza Milana Protića da je politika 5. oktobra pobedila i da je danas uspešnije sprovode oni koji su bili protivnici 5. oktobra? Pa zavisi u kom polju. Ja se ne slažem do kraja sa tom tezom i mislim da Srbija, upravo što i pokazuje na svim ovim izborima, masu stvari nije rešila, nije ih ni pokrenula. Dakle, ako stvarno pogledamo od 2000. godine i toga da smo tada imali zajedničku državu sa Crnom Gorom, toliko se stvari izdešavalo. Srbija nije pomenula priču o NATO-u, koja je, jel da, velika regionalna priča. Mislim da... Dobro, i okolnosti su se promenile i... Nije, pa naravno, posle nezavisnosti Kosova... I Crne Gore. Se sve dramatično promenilo u Srbiji, ali mislim da ta teza ne važi, osim u tome, jel da, da su sada sve stranke, jel da, proevropske, ako gledate u parlamentu, ali mislim posebno ni Evropa više nije tako kakva i to isto, ja mislim, da pokazuje jednu stvar, da ukoliko biste imali ljude koji malo liberalnije razmišljaju, dakle danas Britanci razmišljaju o tome da napuste Evropsku uniju, nemaju nikakav problem sa tim, dakle to više nije nikakvo sveto pismo o kojem se razmišlja na taj način, tako da ja mislim da upravo to pokazuje i konzervativnost srpske politike. Dakle, danas kada ceo svet priča o tome šta je budućnost Evropske unije, da li Evropska unija treba da ide u dve kolone ili u jednoj, mi jedini pričamo o Evropskoj uniji kako su sve druge zemlje pričale 90-ih i upravo zato mislim da to nije pobeda tih progresivnih snaga koje su, jel da, koje su najavljivali srećni život i... Da, ali ima to stvar koje se isu... Može li se dogoditi, kolega Panoviću, recimo da blok predvođen Tadićem, Čedomirom Jovanovićem i Nenadom Čankom posle ovih izbora uđe u vladu Aleksandra Vučića? Pa može, to bi značilo, znači, zamenu verovatno Ivice Dačića i Socijalističke partije Srbije, ali to isto, mi smo objavili isto... Ali zašto bi to moralo da znači zamenu Ivice Dačića? I prošli vanredni izbori koji su se održali... Kolega, da budu svi ponovo i boli, plus i ti. To je bilo već malo preterano za sve nas, ali isto, mislim da bi ulazak na taj način, Nenada Čanka, Borisa Tadića, Čedomira Jovanovića, još, na primjer, kao što mi objavili... I da bi obrazloženje moglo da bude... Da Ivan Bebović da bude ministar spoljnih poslova, pa to je bila vrhunska prevara birača SNS-a. Pa je gospodin Đukanović i ovi jesu za to borili, ljudi. Mislim, razumete, morate... Mislim da je Vučić ima valja nekog obzira, nek na vreme im kaže šta, mislim, ne možete baš očekivati takve salto mortale u toj partiji. Jednostavno, ja mislim da treba pre vremena neke stvari reći, razumete. Otvorena su poglavlja 32, 35, očekuje se otvaranje poglavlja 23, 24. Iz Evropske unije su poručili da očekuju promenu ustava. Ovaj scenario koji sam ja spomenuo, dakle, da bi novu vladu mogli da čine predstavnici Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije i ovaj blok vezan oko Borisa Tadića i Čedomira Jovanovića bi mogao da bude... Milovan, ima jedan, kolega Vragi, ima jedan problem. Znači, to je, ja kad znam za sebe, znam za krizu na Kosovu. Znači, meni je, ljudi s familije bili na Kosovu 81. Znači, kad je Stajan Dolanc bio savezni sekretar, znači, kad se Tito još nije oladio. Znači, jednostavno, nama kosovska kriza je generacijski problem. I Srba, nas i Albanaca. Jednostavno, 5. oktobar, u motivima 5. oktobra, nigde nije bilo Kosovo. Niko nije došao u Beograd zbog Kosova. Došlo je zbog sasvije drugih motiva i niko nije Koštunicu zbirao zbog Kosova 24. septembra. Znači, ljudi su glasali za Koštunicu zato što su glasali protiv Miloševića. Da rasturi Miloševića sistem, ali Koštunica, koja sigurno imao demokratske kapacitete neke, on je isto na Kosovu stradao. Znači, isto je Vučić morao da se... Znači, Vučić, Dačić, tipično, izvinite, kolega Valić lepo kaže, isto je Boris stradao na Kosovu.
u sve druge stvari, ali je stradao na Kosovu isto. Vučić isto je Dačić teške kompromise prave s Kosovom i niko ne garantuje šta će biti. Znači, Kosovo je naš jedan veliki, veliki problem i tu postoji jedna vrsta velike hipokrizije gde se očekuje od političara da uradi nešto, a narod, građani to ne bi ako može da uradi oni. Znači, to je po meni isto jedan problem gde ne treba biti ni nerealan da bilo koja država da ima Kosovo, pa i Velika Britanija ima Kosovo, to bi bilo vjerojatno neki veliki Belfast. Znači, jednostavno, treba imati razumevanja za Srbiju, Kosovo je ogroman problem i on opterećuje bilo koju vladu sa bilo kojim reformskim potencijalom. Promjena Ustava, da li je realno da nova vlada uđe u taj proces promjene Ustava? Pa ja sam mislio da je jedino, da je na primjer jedino... I zar nije bilo logično da u ovom momentu sada, kada je Vučić imao 50% i apsolutnu većinu u parlamentu, 50 ima sa Ivicom, Sa Ivicom 75 skoro. Ima preko 200 poslanika, mogao je da promeni Ustav, mogao je da raspiše ustavotvornu skupštinu, što je meni bilo jedno zaista dobro rešenje. Mi imamo i tu jednu apsurdnu situaciju predsjedničkog sistema i kancelarskog, koji prosto ne postoji nigde. Sudaraju se, mnogo su. Koji se sudaraju i koji jasno pokazuju da ukoliko bi se dobili predsednika 2017. sa drugog pola, nije to onda beznačajan predsednik, ali vidimo da je Vučić upravo zbog tog tega koji ima, ja mislim da je to njegov politički otac i to što mu stvara problemi zbog čega će morati da podrži Tomislava Nikolića na tim sledećim izborima, mislim da upravo je to jedini razlog realan koji ja mogu da vidim zašto se nije ukinuo taj predsednički sistem da se predsednik bira u parlamentu kad već imate parlamentarnu monarhiju i nominalno po ustavu imate kancelarski sistem, ali očigledno da su to sve stvari koje nama uz Kosovo, uz to da je jel da Srbija na tromeđi puteva i nalazi se između istoga zapada, orijenta koji dolazi svog tog ludila, nije uspela da ukrupni te političke stranke koliko god se svi trudili. I mislim da to samo doprinosi tom jednom, jel da dodatnom haosu u kojem, jel da danas imamo zemlju koja ima smrtnost veću od, i to sam se ja šalio, da ovde jedino smrt može da reši stvari, zato što imate veliki talas iseljavanja, imate veći mortalitet nego natalitet i praktično će naša deca, jel da, imati posao, samo je pitanje kako ćemo zemlju da im ostaje. Kakva nam kampanja predstoji i kakvu kampanju očekujete? Pa ja očekujem jednu od najoštrijih kampanja i to sam rekao zbog čega. Dakle, kada proklamujete taj cilj koji je 50%, to je prosto, znači, zamislite da vi sada kažete da mora da ovu emisiju da gleda 7 miliona ljudi. Znači, mi bismo morali da napravimo potpuni haos u ovoj emisiji da bi je gledalo toliko ljudi. Tako da mislim da je taj cilj koji je postavljen od 50% nešto što će navući vladajuću kampanju koja ima najviše novca, najviše resursa, da zaista bude u jednoj kampanji jačoj nego ikada i to i vidimo. Dakle, prvi je napad bio na koalicione partnere i vidimo da će biti... I ako zvanično još izbori nisu raspisani, predizborna kampanja je već krenula. Da, ali isto, mora da se paze iz iskustava da se uvek može provati ta isto jedna vrsta inata, znači jedna vrsta neočekivanosti uvek mora se kalkuliše i ne treba da pretera ni vladajuća koalicija, mislim, pre svega SNS, ako želi dobar rezultat za sebe, ne treba pretera u tim medijskom manipulativnim igrama, jer ovaj mentalitet je pokazao često da može da iznenadi... I da kazni. Da, i da je kazni, tako da jednostavno dužina kampanje je ono što možda plaši, možda bude pretnja za, pre svega za veliku partiju SNS. Kakvu izlaznost očekujete, veću ili manju u odnosu na 2014. godinu? Pa ja očekujem veću, ali neznatno. Dakle, ne očekujem neku sada... 60 i preko 60%, dakle, nešto ispod 60%. Ma kak, ja očekujem izlaznost na 55-6%, ne više. Pa mislim da će biti, ako se ne desi nešto spektakularno, tako neki, baš tako kao što je Veljko rekao. Ali tu bitno, uvek zaboravaju se postizborni procesi, razumete. Znači, opozicija, ja mislim da je Pajtić lako odustao od ideje bojkota, ne mislim da je bojkot rešenje, ali da jednostavno je morao malo da zategne oko uslova, jer ljudi ne znaju da je Vučić vremenom izgradio jednu ozbiljnu partijsku vojsku, razumete, koja Vučić ima takozvane mobilne timove koji rade po terenu, koji vrlo brzo mogu da reaguju, da koliko, demokratska stranka, mislim da se ova opozicija uspavala, ovi od
ovi od i čekaju rešenje spolja. Da, ovi nacionalna opozicija, ona misli da da tamo opozicija po Rusiji kontroliše, tamo kod Putina nema takve kontrole. Kako će oni da, mislim da pre svega opozicija treba nađe realne ciljeve, pošto ne mogu se biju sa SNS-om na celoj širini fronta. Mm-hmm. Oni treba traže upor, kao radikale nekada, kao što su radikali na Zemunu živeli. I Zemun je bio jedan bastion, dakle su svašta radili, čak su mogli da utiču na državnu politiku Srbije i Zemuna. Tako, moja preporuka, takozvanoj proruskoj opoziciji, je da sve snage usmeri na Čačak. Znači, DSS Dveri, samo na Čačak, nigde više. I da pobede u Čačku, i da uzmu Čačak. A ovima da se brane u Šapcu do zadnjeg, sa Dulutom Petrovićem. I ako imaju ta dva rada, već je to uspjeh. Da li bi rezultat demokratske stranke ili koalicije okupljene oko demokratske stranke i koalicije okupljene oko partije Borisa Tadića mogao da bude manji od zbira koalicije DSS i Dveri i Srpske radikalne stranke? Mislim da ne bi. Mislim da je jako teško, znači neko bi veliki morao da ostane ispod liste. Ja mislim da to ste postavili kao pitanje, ja mislim da bi oni zajedno, ukoliko bi uspeli da formulišu jasnu politiku, onda bi sigurno osvojili dosta više glasova zajedno i sigurno bi mogli da očekuju i 50 mandata, ali ukoliko opet ovako jalovo nastupaju i pokreću neke teme koje su potpuno irelevantne, onda je možda zaista i bolje da idu u više kolona, pa da imate, jel da, vrlo jasnog liberala u liku Radulovića, pa da neko glasa za Borka, zato što je sad Borko Siriza. Ne znam, ja, srpska Siriza, a DS čista anti-Vučićevska koalicija, a Tadić opet, jel da, se bavi danas više spoljnim poslovima nego ne znam nijače. Pa znaš li da parovi imaju sa 5,3 kada je vrbaci cenzus imaju, ako Milimir Marić vodi listu, znači jednostavno oni mogu se ubaciti u igru isto, što bi isto nekome skinulo rejting. Da, to bi bilo zanimljivo. Pa ne, oni se mere, 5,2, 5,3, ako ih Marić vodi kao listu. Pa da, ali to i pokazuje da mi živimo u jednom realitiju i... Cela Srbija je postala realit. Cela Srbija je postala realit. I izborna kampanja će očigledno biti nalik tome. Tako je. Nalik ali uvijek treba misliti za dan posle. Opozicija mora bude spremna za dan posle isto. Koliko je realno da dođe do cepanja unutar SNS-a i sve ono o čemu si kolega Laliću govorio, taj animozitet na relaciji Nikolić-Vučić, podela unutar SNS-a između proruskih poslanika i proevropskih? Pa ja nikako ne bih pocenio Tomislava Nikolića, iako vidim da ga svi pocenjuju i da je to danas vrlo zanimljivo. Dakle, ako gledate ljude koji imaju veliki politički legacy, on je jedan od njih i pokazao, jel da, 100 puta da kada najmanje očekujete od njega može da napravi nešto, uključujući i te izbore gde je okrenuo vlast. Ja sam siguran da bi on morao da sačeka neki veći impuls koji bi morao da dođe, jel da, kako ste rekli, sa ruske strane ili sa neke druge, i mislim da je veliko pitanje kako će on sada da uđe u svoj predsednički mandat, i mislim da tu zaista može svašta da se očekuje, iako, jel da, naravno, daleko od toga da on ima snagu da uopšte u bilo kojoj kombinaciji ugrozi Vučića. Dakle, ova istraživanja pokazuju da u njihovom direktnom sudaru, dakle, Nikolić ne prelazi 10%. Tako da. Pa mislim da nema to potencijal cepanja na tom nivou, bit će verovatno razočaranih odlazaka kao Saša Mirković, ali tu će podjelu napraviti sam Vučić na trenutku, ako nastavi, on mora, mislim, paradoksalno mora cepiti svoje krilo iz te partije ako će da u jednom trenutku, jer bit će zaista, vidjet ćemo taj raspad kadrovski posle izbora, naprimjer, da li će moći da bude u vladi ministar spoljnih poslova Ivan Vojvoda, a ministar odbrane Miroslav Lozanski. Znaš, vidjet ćemo kako će da napravi tu vladu i mislim da ja ne verujem u podjele SNS-a, sem ako Vučić ne odluči da izvede svoje iz SNS-a. I za kraj da vas pitam, ko će po vama biti najveće iznenađenje ovih izbora, a ko najveće razočarenje? Koja je to stranka koja bi mogla da iznenadi, a koja stranka da razočara u smislu rezultata? Ja sam realista, ako bude građanske svesti na građanskom polu, možda SPS možda se malo stabilizuje, i da bude, da pokaže da još može da se računa na njega. Jednostavno da SPS je neka vrsta
tampona koja na neki način održava taj više partizan u Srbiji, iako su oni zaista sada u defanzivnoj poziciji prema SNS-u trpe nevjerovatna poniženja, ali niti oni mogu da se pojavi, ja mislim da ja zaista sumnjam da oni mogu da se snađu u opoziciji, oni su u opoziciji kao pijan u potoku, oni bez vlasti ne mogu, vjerojatno, ali jednostavno u ovom trenutku imaju taj neki bar glasova koji ipak održava, oni bi mogli, oni bi mogli da budu iluziju toga što je partizma, da jednostavno nije sve 55 Vučićevih i cenzus neki vamo. Mislim da bi jedno održanje SPS-a doprinilo daljoj stabilizaciji bar političkog sistema u Srbiji, bez nikakvih mojih nekih velikih simpatija prema toj partiji. Kolega Lalić, pa ja mislim, po vama. Da, ja mislim, kao što sam i napisao, da će oni biti najveći pobednik ovih izbora, ali ne zato što očekujem neko iznenađenje, već očekujem, ja sam tu realan. Mislim da jedino, a razočarenje? Jedino iznenađenje, pa mislim da neće biti na ovim izborima, mislim, kažem, zato mislim da su ovi izbori zaista ono ili neke kvalifikacije ili polufinale. Mislim da će svi... A da li bi iznenađenje bilo ako, recimo, koalicija okupljena oko Borisa Tadića ne bi prešla cenzus? Pa bilo bi, ali i to nije veliko iznenađenje ako ste na 5 ili 6. Ja mislim, ako ste me pitali iznenađenje, mislim da ukoliko se pojača ta anti-Vučićeva kampanja, možda eventualno iznenađenje zaista može napraviti DS, ali kao što je kolega Panović rekao, dakle, jedna stranka koja je vladala do pre 4 godine, danas kada bi napravila 11%, to bi bio, ili sve blizu dvocifrenog broja, to bi zaista bilo najveće iznenađenje na sledećim izborima. Zahvaljujem na vremenu koji ste izdvojili za naše gledaoce. Hvala i vama na pažnji i u nastavku programa prijatno veče. Knez Petrum benzinske stanice su moderni objekti prijatnog ambijenta koji pružaju širok spektar usluga. Na svih 70 benzinskih stanica rade prodavnice opremljene širokim asortimanom proizvoda, kozmetikom za automobile, Knez Petrol uljima i mazivima. Knez Petrol, 10-godišnji liderski kupac NIS-a. Klub Time Out na Makiškoj strani Ade Ciganlije, Lokal 6, nudi najbolji noćni provod, nezaboravne žive svirke i gostovanja poznatih izvođača. Klub Time Out, pravo mesto za odmor, relaksaciju i uživanje u vrućim letnim danima. Za 10 minuta registrujte vaše vozilo. Agencija Targa za vas obavlja sve poslove vezane za registraciju vozila, kao i predaju dokumentacije u MUP. Za firme i sindikate, registracija putem administrativne zabrane od 3 do 12 mesečnih rata. Bez odlaska u banku. Agencija Targa. Završite sve poslove na jednom mestu. Kada knjiga izgori, pepeo progovori. Novi istorijski triler koji pomera granice. Šokantna priča o Teslinom zaveštanju. Ko je tajanstveni čuvar zraka smrti? Teslina pošiljka, Vanja Bulić i vaša laguna. Posetite klub Just Vanilla na kraju Makiške strane Ade Ciganlije. Uživajte tokom celog leta u odličnim dnevnim haus žurkama u ambijentu koji podseća na najbolje svetske barove na plaži. Just Vanilla na Adi i chill out u opuštenoj atmosferi. MDM Zaštita bavi se poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, zaštite od požara i zaštite životne sredine. Sa timom stručnjaka, inženjera zaštite na radu, MDM Zaštita pomoći će vam da zaštitite vaše radnike od povreda, profesionalnih bolesti i bolesti u vezi sa radom, kao i vašu imovinu. Budite sigurni uz MDM Zaštitu. Matis, fabrika modernog nameštaja. Matis, lider u proizvodnji pločastog, tapaciranog i nameštaja od masiva. Matis, garantovano najbrža isporuka, sve od nameštaja na jednom mestu. Matis saloni u Beogradu, Omladinskih brigada 86 i Zrenjaninski put 103B. I od sada, ekskluzivni salon u Vojvode Mišića 12, pored Eurosalona, na ulazu u Sajam. Matis, oseti razliku. Jedan od najlepših beogradskih kafića, Jazz Cafe na Obilićevom vencu 19, u samom centru grada. Poznat je po udobnosti, prelepom ambijentu i vrhunskoj usluzi. U zimskim sezonama u Jazz Cafeu organizuju se različite tematske večeri, koncerti i live nastupi najboljih DJ-eva. Stvari pokrenu. Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Apsolutni komfor i udobnost.
za vaš potpuni mir. Hotel Mir, Zlatibor. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti.